Naša izdavačka delatnost već je napravila, da kažemo, svoje lice i svoju priču. Ono što je u fokusu naših izdanja jeste naučna i stručna literatura najpre, i to najčešće nije mnogo popularna literatura, te tako javnost nije toliko upoznata, da kažem, puč, što bi se reklo. Međutim, mislim da smo se već negde prepoznali u tim krugovima koji koriste ovu literaturu. Mi vodimo računa o našim radnicima, profesorima i saradnicima, nastavnicima i saradnicima. Imamo, meni se čini, jako dobro uređenu tu izdavačku kulturu, da tako kažem.